radost vratiti se u kasitu nakon što sam bila na polju 3 dana. O, kasita, ja sam tu. Šta je bilo, dušo? Reci svojoj baki. Kasita, zašto tako smrdi? Pomozi mi. Pomozi mi, bako, molim te. O, ne brini. Saznaću ja šta se dešava. Ovde nema ništa sumnjivo. Da vidimo da li je kupatilo. Ovde sve svetluca. Peruno ga nije uprljao. Čekaj malo. Gde je Peruno? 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 Zašto se nisi okupao? Ja sam, pa, na odmoru sam i ne želim da se kupam dok sam na odmoru. Peruno, ideš u gadu odmah. Hej, ne, ne! Peruno, ne možeš da pobegneš. Ne, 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 ne! U gadu! Ne, ne! Ovo je strašno! Ovo ne može biti. Pozvaću tati Lili da pomognu. Jadna kasita. Biskobita, uđi i izvedi Peruna. Smirite se, devojke. Idem ja po njega. Ne, ne, neću da se kupa. Ne, ne. Moja kasita, Peruno, moraš se okupati. Ali ja ne želim. Ne možete me pokvasiti! Šta da radimo? Pa morat ćemo da pojačamo pritisak vode. Odustanite! Nikada! Veoma je važno biti čist. Mislim da bi trebali pozvati gospodina Monina. Bako, šta se dešava? Treba nam tvoja pomoć. Evo me. Šta to smrdi? Ha, ha, pobjedio sam vas. Devojke, sa ovim ruksakom i ovim super osveživačem vazduha ćemo da ga očistimo. O ne, šta da radim? Na tri. 1, 2, 3. Štipljuva! O ne, opet nismo uspjeli. Sada sam ih pobedio za svakda. Društvo, vratio sam se s odmora i doneo sam super poklone. Šta to smrdi? I šta vam se desilo? Peruno, pod tuš. Da, mislim, evo odmah. Ha, ha, ha.